Ok, drugari, pošto vidim da u svakom klipu koji smo objavili u prethodnih mjesec, dva, znam da nema puno klipova, ali ima ih, ono, 4-5 sigurno, na svakom od tih klipova pojavi se komentar, ok, pa vi ste živi, ili tipa, što ne snimate često, što vas nema, itd., itd. Možda naslutite o čemu se radi. Tako da ću danas u ovom klipu, koji ću se potruditi da bude kratak, ali kao i uvijek neće biti kratak, potrudit ću se da vam objasnim zašto ne snimamo tako često već nekih 5-6 mjeseci, jer znate, u prethodnih 4 godine smo baš jako bili aktivni i mislio sam dužan svim, ne samo ja i Čepa, da smo jednostavno s ovim klipom dužni da vam objasnimo zašto nas nema prethodnih 6 mjeseci, pa ako stvarno zanima razlog, no, idemo dalje. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website YouTube je ovog mjeseca odlučio da podrži naš rad s sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovdje nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promjene hardvera. Kako je ovo posljednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smiješna cifra, pa eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Ok, društvo, vratit ću se skroz na početak ove priče, 2019. godina, kada smo Čep i ja rešili da osnovimo firmu i ta firma se zove, pogledajte tri put, mislim možete jednom, ono, Štreberi. I ako ukucate na peru u pretraživaču, možete naći našu firmu, samo ukucate Štreberi, vidjet ćete moje ime, prezime, PR Štreberi, itd. itd. Znači, mi smo aktivna firma od 2019. godine, tu nije neka nauka, verujem da neko od vas zna, ali velika većina ne zna da smo mi zapravo firma, a ne youtuberi. Ceo cilj osnivanja firme bio taj da Štreberi kanal podignemo na još jedan nivo, jer kao što znate, firmu u svetu i firmu na Balkanu vas malo ozbiljnije kapiraju. Ukoliko imate firmu, ne samo ono, imate svoje ime, YouTube kanal i to je to. Ne, pored svega toga, pored našeg YouTube kanala, Instagram profila, web portala koji je aktivno jedno 3 godine, možda 2, ili ovo će biti, mislim, puna druga godina, možda čak i treća, nisam tačno siguran. Imamo i web portal kao što znate štreberi.rs, ali pored svega toga smo rešili da osnovimo firmu kako bismo imali malo veći uticaj kako na kompanije u Srbiji, tako i na kompanije u svetu. Znači imamo tu malo veću reputaciju, ono da znate, ok, ovo nisu neki balvani koji jednostavno nešto radi, izbacaju, nego su, da kažemo, ozbiljni ljudi, imaju firmu i ta firma već radi godinu i po dana. Sada se vratimo na kompletan početak ovog kanala kada smo Čep i ja jednostavno rešili da napravimo Štreberi kanal. To velika većina vas zna kako se desilo, odnosno Čep i ja smo se upoznali preko njegovog oca kad je došao u moj servis da kaže da njegov PC, tačnije Intel procesor, neće da radi sa novom RAM memorijom i tad je Čep video koliko ja znam, ja sam video koliko on zna, on ima neki svoj kanal, ja sam imao svoj kanal i onda smo rešili jednostavno, ok, nijedan od nas neće uspjeti sam, hajde da se ujedinimo, da ono, skupimo snage i zajednički krenemo u jedan projekat i taj projekat smo nazvali Štreberi. I stvarno, taj projekat je zasnovan samo na entuzijazmu, bez ikakve ono ideje ili bilo čega. Ok, imamo entuzijazam prema hardveru, volimo entuzijazam i prenećemo ga drugima. I to je bila kompletna ideja na početku ovog kanala. I ja vam ne mogu pisati rečima kakav je to bio entuzijazam. Znači ono, kadrove smo snimali sa C920 kamericom, koju sam jedva skrepio da kupim i to smo mogli da snimamo samo u sobici 3 metra od računara. Ukoliko je trebalo se snima napolju, Čepa je imao kameru nekog drugara, ali ta kamera je mogla samo da slika. I ako bacite pogled neke prve recenzije, vidjet ćete samo slike, neke slideshowe i naš komentar, tače voice over. Nismo imali bukvalno ni mikrofon, Čepa imao drugara mikrofon također, imali smo taj Blue Snowball Ice mikrofon i bukvalno ništa više od opreme. Ja ne mogu pisati koliko smo Čep i ja bili sreće kada smo nabavljali prvu opremu i kada smo ono, da kažemo, počeli da zarađujemo od svega ovoga. Nisu to bile neke velike ono, astronomske cifre, ali opet sa tim novcem smo mogli da kupimo našu prvu kameru koju nam je Dule iz PCX-a dao u dve rate. Znači prvu ratu polovinu novca smo dali odmah, drugu polovinu smo dali za nekih 2-3 mjeseca i ono, beskreno smo i Čep i ja zahvalili na tome. Posle toga, ono, krenula je malo ozbiljnija priča, radili smo klipove, radili smo recenzije i stvarno smo se radovali ne samo svakom novom proizvodu, ne novoj opremi, već i svakom klipu. Svakog dana smo puni entuzijazma snimali klipove, a naš entuzijazam možete vidjeti kada smo pravili onu homemade rasvetu. Umjesto Čepa da ide da sprema prijemni ispit, mi smo išli kod nas u studio da pravimo homemade rasvetu. Isto tako nam nije bilo teško da uložimo 80 sati u recenziju RTX 3080 karte da biste vi vidjeli jednu fantastičnu recenziju. Stvarno mogu reći da smo i dan danas uživamo dok pravimo neke klipove, uživamo u novoj opremi, evo kao što trenutno vidite imamo novu kameru koju smo kupili negde
mesec ili dva prema smo ono aktivno prestali da snimamo, namjerno kažem aktivno, ono aktivno smo prestali da snimamo, ali taj entuzijazam ni dan danas nismo izgubili, ali neke stvari se promijenile umeđu vremenu. A kao što znate, rekao sam malo pre da smo ove Štreberi projekat, tače Štreberi kanal počeli bez ikakvog cilja, bez ikakve ideje, ono bili smo fazono ok, krenut ćemo i šta bude bude. I ono stvarno nastala ok priča, ne ok, po meni fantastična priča. I stvarno čep ja imamo neke odlične ideje, hteli smo i vas da uključimo ovu komunu, da nađemo ljude koji će raditi recenzije nekih proizvoda kao što su miševi, tastature, kućišta, jer naravno čep ja ni ja ne znamo sve. A postoje ljudi u Srbiji i širom svijeta koji daleko više znaju od nas i o tastaturama i o miševima i verujte mi, niste ni svesni koliko oni mogu mnogo više vam prenesu to viđenje miša nego što možemo Čep i ja. I zato smo stvarno Štreberi kanal i Čep i ja htjeli da podignemo na taj nivo da bude kanal svih nas, da jednostavno ako imate dovoljno znanja, ok, poslat ću vam proizvod, odradit ćete review, Čep i ja ćemo dosnimiti šta treba i to je to. To je bilo zamisao Štreberi kanala. Ali kada je sve tako bajno, lepo, šta ima tu crno i zbog čega nismo snimali jedno 6 mjeseci? Šta se to desilo tog oktobra ili novembra 2020. godine zbog čega smo prestali da snijemo i zašto nas do sada nije bilo? E, vidite ovako, kao što ste mogli da primetite, kanal iz godine u godine, iz mjeseca u mjeseca rastu sve više i više, brže i brže. Svakog dana smo imali više pregleda, svakog dana smo imali više pretplatnika, i to znači više saradnje i više proizvoda. Kako imate veće brojke, sve više kompanija vas kontaktira da radite recenzije nekih proizvoda. Kako smo duže radili, kako smo dobijali sve više proizvoda, kako smo imali sve više kontakta sa partnerima, jednostavno vidjeli smo da to nešto, u toj priči nešto fali. Svi oni hoće, svi partneri na Balkanu hoće što više pregleda, što više prodaje, što više klikova, što veće brojke i da se proizvodi reklamiraju. Znači ono da se nahvali na sva usta i da to bude kako treba, kako bi oni uspeli da prodaju taj proizvod. Ako napravite negativnu recenziju, pa ok, šta će partneru negativna recenzija? Da li može nešto od toga da uradi? Ne, apsolutno ne. Jednostavno nikada neće prodati proizvod ukoliko on nama pošalje sample, pogleda ga 5000 ljudi i tih 5000 ljudi vide negativnu recenziju. Oni od toga ne imaju ništa. Ali tako funkcioniše svet, tako funkcioniše partnerstva i zato smo Čep i ja rešili da neka partnerstva prekinemo. I vi znate da smo uvek insistirali na objektivnosti. Šta to znači? Jednostavno u recenziji Čep i ja ćemo izneti bilo ko od nas da radi ili Čep ili ja ili kogod bude došao na Štreberi kanal koji bude radio recenziju, uvek će iznositi sve informacije o tom proizvodu koje je on stekao. Znači ne tuđe informacije, ne tuđe utiske, već njegove lične utiske o tom proizvodu. I naš cilj je bio ok, izaćemo sve informacije pa vi na osnovu tih informacija jednostavno izaberite da li hoćete da kupite proizvod ili ne. Kod drugih recenzenta što možete vidjeti? Pa jednostavno možete vidjeti da oni traže jednu tačku oko koje će vrtiti cijelu recenziju i ta tačka je zapravo selling point, tačnije tačka prodaje. I onda će na osnovu te tačke oni prodati proizvod za te partnere. Ali ne, mi smo s druge strane uvek hteli da tražimo mane, jer naš posao, i mi smo skapirali ovaj posao kao posao recenzenata, gdje mi ne tražimo selling point jer to traže prodavci, tače ti advertiseri, oni traže taj selling point, tu tačku prodaje kako bi prodali proizvod. Ali mi nismo reklamna agencija, mi nismo reklamna kuća, mi smo jednostavno recenzenti, a posao recenzenta jeste da rađe manu kako bi se ta mana u budućnosti popravila i tako dobitku bili i partneri sa kojima sarađujemo, ali sa druge strane i ljudi koji kupuju. Ćete dobiti u nekoj novoj generaciji proizvoda savršen proizvod, ukoliko je to moguće da se popravi. Cele prošle godine smo Čep i ja dugo razmišljali kako i da li da prekinemo saradnje sa određenim kompanijama, sve dok se nešto nije desilo u, da kažem, oktobru, novembru ili decembru prošle godine, stvarno ne znam tačan datum, ali sad ću vam se pričati šta se desilo. Sve je promenila jedna rečenica koju sam dobio od partnera, a to je da oni od našeg kanala nemaju ništa jer ih mi prvo ne reklamiramo. I s jedne strane, ako radimo negativnu recenziju, oni toga nemaju ništa i to sam malo pripričao. I sa druge strane, mi reklamiramo takozvano crno tržište. Proguto bih ja i to što oni pričaju, da mi reklamiramo crno tržište, da podržamo tu crnu ekonomiju. I ok, da tražimo mane, jer jeste, tražimo mane proizvodu, to je naš zadatak, da tražimo mane. I jedna mi rečenica toliko pogodila se, jednostavno rekao, moramo da prekinemo sve sradnje. To je da nam ta kompanija daje milostinju. Znate, kad neko kaže da, ono, da vam daje milostinju, kao da prosim. Znate, oni su meni potrebni, ja od njih prosim, oni nemaju nikakve koristi, već sam ja ono se u neku uličicu, pevam, pričam, čak i ne pevam, ništa ne radim. Nego onako sedem u neki ćošak, otvorio sam jednu kuticu i napisao sam donacija, dajte nam donaciju. Eto, tako sam se osjećao, kao da sam se u neki ćošak, u neku podzemnu stanicu i čekao da mi prolaznik da neki centar.
stvar je toliko bedno, bar je meni toliko bedno da nekom kažeš kako oni nas doniraju, mi ništa ne radimo, samo prijamo novac i oni nas doniraju, a sa druge strane oni nemaju nikakve koriste našeg kanala i plus sve što mi radimo oni moraju da pravdaju. I plus na to uvek te kritikuju kad radiš negativnu recenziju, pa jednostavno bilo je vreme da se neke saradnje prekinu. I na sve to, prošle godine sam došao do informacije da su distributeri pokušali da sabotiraju naše saradnje sa inostranim partnerima. Kako su to? Pa jednostavno su rekli kako oni od naše saradnje imate negativnu recenziju i ono reklamiramo crno tržište. Ali na svu sreću oni su rekli, ok, mene ne interesuje prodaja u Mađarskoj ili Srbiji, a meni je apsolutno svejedno i ta priča im nije prošla, bar ne u celosti. E sad, ako se neko bude pronašao u ovom klipu, jednostavno nikog nisam imao, nek se pronađu sami, znaju šta su radili, kako su radili, ali kao što ja volim da kažem, s kim si, s njim si. To je rekao moj Čepilo Fore, zato ono postao s kim si, takav si, ja sam rekao s kim si, s njim si. I tako je ostalo s kim si, s njim si. Sada imam jednu poruku za prošle, sadašnje i buduće partnere. Ljudi, ako želite da uređujete YouTube kanale, jednostavno napravite svoj kanal i uređujte. Radite sami recenzije, ali na kraju ćete skapirati da to neće ići kako treba, jer se vaš YouTube kanal zove kao i vaša kompanija i ljudi jednostavno neće veriti. I onda to je marketing. Ali kad radite recenzije, to je nešto drugačije. Čepi mene ne pokreće novac, nikada nije. Volimo da imamo novca da bismo kupili nešto od opreme, ali verovali ne, sav novac koji smo zaradili na ovom kanalu jeste uložen u Štrebri kanal i ne samo to. Koliko puta smo Čepi ja svoj novac odvojili da kupimo recimo ovu kameru? Imali smo polovinu novca, još polovinu smo dodali i kupili smo ovu kameru iz koje upravo snijamo video. I kao što sam malo preko Čepu i mene ne pokreće novac, već apsolutno i čist entuzijazam. I stvarno nemamo kome da polažemo i nemamo zašto da polažemo račune. Jer ovaj kanal smo mi pravili 4-5 godina, smo mi uložili rada, a ne niko drugi. I sve što želim jeste da ovaj Štrebri kanal bude kanal za obične smrtnike gdje ćemo svi učestvovati u građenju ove komune, pa samo će ovoga puta ići malo sporije. Kanal ćemo praviti za nas obične smrtnike, a ne korporacije. I šta će to značiti i za vas i za nas? Pa prvo, prelazimo na casual bazu. Imao sam veliko očekivanje ovog kanala, ali jednostavno vidio sam kako se posluje u Srbiji, kako se posluje na Balkanu. Čast izuzecima nekim kompanijama koje stvarno žele, neću da ih imenujem, jer ono, nikoga nisam imenovao u ovom klipu, ni negativno, neću ni pozitivno, jer jednostavno hoću da vam dam objašnjenje zašto nismo snimali prethodnih 6 mjeseci. Ima kompanije sa kojima savršeno sarađujemo i tek ćemo savršeno sarađivati. Ali ima kompanija koja hoće samo reklame i mi na taj način hoćemo da radimo casual, bez ikakve obaveze, ali da znate na čemu ste. Šta to znači za vas? Pa gledajte ovako, imat ćemo sve manje i manje proizvoda. Gotovo da procure nećemo vidjeti, matične ploče, grafičke karte također nećete vidjeti ili ne znam šta treba da se desi da vi vidite grafičke karte, procesore i matične ploče na našem kanalu. Stvarno ne znam šta treba da se desi, treba neka kometa da padne, da tako kažem. Sa druge strane, kako ćemo raditi recenzije, pošto znam da velika većina vas i dalje očekuje naše mišljenje vezano za neki procesor, neku matičnu ploču ili neku grafičku kartu. E pa vidite ovako, menjamo format. Mi možemo da uradimo test, ali ne moramo. Do sada smo mogli da krademo rezultate, ali nikad nismo jer smo sve radili svoje. Ali sada nećemo krasti rezultate, već ćemo jednostavno u napomeni staviti od koga smo uzimali rezultate i od koga smo uzimali footage. Znam li dalje očekujete naša mišlja vezano za nekog parče hardvera i to ćemo raditi, ali na drugačiji način gdje ćemo gledati testove drugih youtubera, drugih web portala, drugih tech portala da kažem i onda napraviti naše mišljenje iako taj proizvod nemam u ruci. Jer znate, kad oni testiraju procesor, isti će rezultati biti da ja testiram ukoliko simuliram bukvalno iste uslove, sa tim da oni imaju mnogo veće uslove da naprave bolju recenziju i tačnu recenziju. Jer znate, ukoliko procesor stavite sa najjačom grafičkom kartom, vi ćete dobiti sa recimo 3090, vi ćete dobiti najbolje moguće rezultate. Ali kao što znate, mi ovdje nemamo 3090 i nećemo moći da testiramo taj procesor kako treba u 4K gamingu. Ali kod drugih youtubera moćete da vidite, samo što ćemo sada mi uzeti njihove testove, nećemo krasti, već ćemo jednostavno navesti da smo njihove snimke uzeli, njihove testove i da ćemo izneti naša mišljenja. Sada mi pišite u komentarima kako se to sviđa, jer ćete na taj način moći da vidite mnogo više proizvoda, da kažemo proizvoda na review ili da kažemo preview, tačno je naše mišljenje o tim proizvodima. Znamo to neće biti ono review koji smo do sada navikli, ali na taj način se otvara mogućnost da vidite mnogo više proizvoda, mnogo više procesora, grafičkih kartica, mnogo više matičnih ploča, ono bukvalno što god vi želite, mi ćemo odraditi to za review.
Nakon 4 godina stvarno smo stekli ogromno iskustvo da bismo samo na pogled vidjeli kakvo je neko kućište, kakva je neka matična ploča. Samo pogled na vrhu sekcija znamo kako je matična ploča se radi i koliko su ju, kako od sve mogućnosti za RAM, tako i za procesor. Imamo veliko iskustvo i mislim da će ovo biti pun pogodak i neki restart kanala. Ne znam društvo šta više da vam kažem, ono, krećemo od nula, nije baš od nula, ali krećemo od nekog početka gde stvarno više neću imati obzira i neću imati razumevanja za bilo kakve gluposti prema partnerima. Znači jednostavno, ako nećeš da radiš po mojim uslovima, nema šta da tražiš ovdje kod nas na kanal. Znate šta me najviše nervira u posljednjih godinu do dve? To što se naše recenzije drastično razlikuju od drugih recenzija. Na šta to tačno mislim? Pa, uzmemo ČPA da testiramo neku tastaturu i napravimo negativnu recenziju. Šta to znači? To znači da imamo tastaturu na testu, odradili smo recenziju, tastatura nam se ne sviđa i to smo izdali kod nas na kanal, napravili smo klip o tome, o toj tastaturi i recenziju možete vidjeti na YouTube kanalu. Ali ako bacite pogled na druge recenzije, drugih YouTubera, njihovo mišljenje o tastaturi je ono fantastična tastatura, nemate bolju tastaturu za taj novac da nađete i ta tastatura kida. I onda šta čepi ja glumim ovdje na ovom YouTubeu? Jednostavno šta uopšte, partneri pokušavaju time da nam kažu su poslali na tri strane, od dve dobiju pozitivan odgovor, a od naše strane dobiju negativan odgovor. Šta čepi ja radim, objasnim. Tako društvo, ono, krećemo bukvalo od nule, mislim početak. Ono, krećemo od početka, mislim da je stvar ovo dobro za Štreberi kanal, jer kao što date, Čepa će uskoro da postane student, sad i dalje džak, odnosno džak. Postaće student, bar se nadam, ko će postati student? Valjda. Valjda, kaže valjda, ne znam da čujete, ali kaže valjda. Sprema se opasno da upiše ETF u BG, evo kao što date, prijemni je težak. I znaš što vam sada da pominjem? I on će tići u BG, upisat će taj faks i sve je to okej. Ali nama će trebati radnika, mi nemamo finansije za te radnike. Tako drugari, to je to što tiče ovog klipa, skapirali ste, nećemo trpiti nikakve saradnje, nikakve, da kažemo, saradnje koje nas uslovljavaju da promenimo naš način rada. Tako da društvo, evo idu ljudi, a ČPA begamo odavde. Budite mi dobro i čujte se. Ćao se.